Meni je, moram da kažem, drago zbog pre svega mlađih kolega, dosta imamo mlađih kolega ovde u poslaničkoj grupi koji su imali priliku da čuju kako su izgledali, to su se zvali referati na sednicama Saveza komunista Jugoslavije. Dakle, pripremi se referat, donese se, pa se lepo pročita, onda jedan drugom čestitaju kako je dobra bila diskusija, na šta je ukazao i tako dalje. E sad, mi smo došli u jedan paradoks, i već sam o tome govorio, ali taj paradoks postaje sve veći, da čovek koji je tražio na 14. kongresu, je li kongres bio? Da, oni su imali kongrese. 14. kongresu Saveza komunista Jugoslavije održanu ovde u Sava centru, kad su se konačno razbucali. Dakle, on je tada tražio da se zabrani da govore neki drugovi. Znači, on je u toj partiji bio jedno radikalno krilo koje nije dozvoljavalo ni da se kaže ništa što nije na liniji partije, ali sad on nama uvodi demokratiju. Dakle, pored ovih vojnih lica koje nam uvode demokratiju, koji su celog života govorili, razumem i staraću se, e sad odjednom i ovi bivši funkcioneri komunističke partije, i kaže, citat gospodina, moramo da štitimo partiju od drugova koji narušavaju njen ugled, to je njegova čuvena rečenica na 14. kongresu Saveza komunista. I tako vam je to izgledalo, kako je štitio, tako partija i prošla. E, to je što se tiče tog dela. Što se tiče razrešenja Bratislava Gašića, ja u ovom referatu nisam čuo ni jedan ozbiljan razlog za njegovo razrešenje. Čuo sam neke stvari koje su ponavljale već milion puta, ali ponavljam još jedno pitanje koje sam postavljao već često, a za koje i nema odgovora. Ko je vas, pošto ovde zaista smo kao u piskoteci, osoba ja, ja govorim u ime, osoba A, ja govorim u ime ljudi sa ulice, osoba B, ja govorim u ime ljudi sa ulice i tako redom, i svi govore u njihovo ime. Ko vas je ovlastio da govorite u njihovo ime? Oni neće vas očima da vide. Teraju vas sa protesta, ne daju vam da govorite, sakrivate se u poslednje redove, a vi uporno govorite u njihovo ime. Dakle, dajte konačno da vidimo ko su ti ljudi koji su vas ovlastili da govorite u njihovo ime, pošto tog ovlašćenja nema. Dakle, zloupotrebljavate, kao što ste zloupotrebili tragediju, sada zloupotrebljavate te ljude koji su zbog tragedije izašli na ulice, ali dobro, to u nekom novom referatu možda ćemo se i na to osvrnuti. Hvala.